A. Mi nastavljamo muzikom i pesmom. 23. aprila će se našim gledalcima predstaviti četiri prve harmonike Jugoslavije na čelu sa Novicom Negovanovićem, koji je ovoga jutra i naš gost. Novice, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala što ste me pozvali u emisiju. Drago mi je da sam sa vama. Evo, kažete četiri prve harmonike Jugoslavije. Svi ste... Svi smo Kraljevčani i planiramo taj koncert 23. aprila. Tako da, to je jedinstveno, da baš grad, jedinstven grad Kraljevo ima četiri prve harmonike Jugoslavije. A odakle su Radojka i Tineš? Oni su... Oni su iz Globodara, Radojka iz Globodara, Tine iz Mrmoša, inače, nedaleko od nas. Opet je to Moravsko podneblje. Svi su harmonikaši odatle, iz Pomoravlja. Ne samo harmonikaše, imamo mi dobrih pevača, velikih imena. Da, imamo i glumaca, imamo i književnika i tako. Dobrica Ćosić je iz Velike Drenove. E sad, harmonika. Kad su u Srbiji otkrili harmoniku? Novica je davno. Mnogi ne znaju za neka imena, nažalost ne znaju, čak i moje kolege. Voja Trifunović, koji je čak pisao mala simfonijska dela. On je iz Bukovice kod Kraljeva, a svirao u Carevčevom orkestru. Zatim Nenad Mićović iz Katrge, opet Moravsko podneblje. Ne samo što je završio akademiju, nego sve što je svirao na klaviru, to je svirao i na harmonici. I svirao je također u orkestru Carevčeva. A šta je harmonika? Pokretni klavir? Jeste instrument, jeste i vrlo zahtevan, je tako i u jednoj i u drugoj ruci. Sve se može odsvirati, pogotovo na harmonikama. Ko je naš najbolji harmonikaš je otkriven? Pa evo ga, gospodin sedi sa nama. Pa neka to drugi kažu. Evo, ja sam rekla, Novica, ovo nekada. Doneo si harmoniku. Doneli ste harmoniku i hoćete i nama ovdje da odsvirate nešto. Ja ću među vremenu, dok se vi pripremite, da kažem da ste vi komponovali veliki broj pesama za svoje kolege, za Cuneta Gojkovića, Safeta Isovića, Nedika Bilkića, Dušicu Bilkić, Lepu Lukić, Boru Kvaku, Tomu Zakovića. Spisak je jako dugačak i velik i to je sve vaš, to su sve vaše kompozicije. Pa jeste, imao sam tu sreću pre svega da sam rođen u Moravskom podneblju gde svi dobro sviraju, dobro pevaju i da se uključim u te estradne vode. Imam i spisak ovde pesama, hoćete da biram što ćete da svirate ili ćete sami nešto da hoćete? Ne, ti izabere. Evo, može Prođe leto 30. Prođe leto 30. Pa to kao da je juče bilo. Pa to vam kažem. A meni će tek da dođe. Evo, u čast Katarine. 23. aprila još jedan put, samo gde će biti koncert? U Kraljevu. Još uvek dogovaramo u kom prostoru. Vidimo se dokle. Čekaj, ali to prođe leto 30, to ćeš ti, bit će to akrivano kod tebe za 5-6 godina. Tako je, to vam kažem, to da se pripremi. Da, nije to, ne nego da se pripremi psihički za to. Psihički, treba priprema psihička. Idemo na pesmu. Harmonika nešto nije u redu. Jel vam radi to sve? Ne. Nešto nam se pokvarilo. Nešto sam je sad oštetio kad sam ulazio, nažalost. Nije moguće da se pohvali. Ne radi. Ne radi. Ništa. Pa kaže, evo, kažu, izređe da ste slučajno udarili u stepenice kad ste ulazili. Jest. Dobro. Ništa. Čekaj, hoće sad ovako? Ne, ništa. Onda ćemo morati da se vidimo još jedan put pre svakog koncerta. Ali ima, evo, izrežije pesmu. Oni će nam pustiti. Jel može? Da, može. Da, evo, čuvamo pesmu. Novice, hvala puno. Sad moramo vidimo što se desilo s harmonikom. Jeste, strana. Idemo na pesmu. Ovo dugme za vazduh i utrčano unutra. Da, to nešto se pohvalja. Ne da mi se da se pripremi za ove 30. Nema veze. Ima pesma. Možda u režiji mogu da pronaću. Evo, sad će. Ide pesma. Evo, iz režije su nešto pripremili, a mi se vidimo uskoro ponovo sa popravljom harmoniku. Može? Hvala. Hvala. Sa pesmom sam tugovao, sa pesmom sam tugovao.
pesme ću ja živeti. Nakuco se čaša, napeo pensama, napio se nektar vina sa rajskih usana. Pa da znadem zašto.